Postoji obaveza fakulteta da tokom šeste godine akreditacije podnesu zahtev za akreditaciju programa koje misle da nastave u narednom periodu, objašnjavaju na našem najstarijem i najvećem univerzitetu. Neki fakulteti nas nisu obavestili da su krenuli, pa smo im mi sad poslali samo jedan mail da proverimo, da vidimo kako je stanje sa njihovom akreditacijom, jer se brinemo da ne bi ušle posle u neki cajtnot, da ne bi zakasnili sa akreditacijom i univerzitet u Beogradu neće upisivati studente na neakreditovane programe. To nije ni dozvoljeno, kaže profesor Petar Bulat, prorektor Univerziteta u Beogradu. Rektorka Univerziteta u Beogradu, profesorka Ivanka Popović, navodi da se nadaju da što se tiče osnovnih studija, negdje između 9.500 i 10.000 studenata će biti na budžetu. Onda nešto manje broj na master studijama, ali to je izuzetno važno, imajući u vidu da je studentima ta finansijska podrška jako važna i nadam se da će i ovi novi studijski programi koji se nude biti atraktivni za studente, dodaje Popovićeva. Tako će programi, osim na fakultetima, biti predstavljeni i na samom univerzitetu. Očekujemo prvi vikend posle 1. maja gde ćemo napraviti jedan veliki događaj gde ćemo predstaviti sve naše fakultete ili istraživačke institute koji rade u okviru Univerziteta u Beogradu i gde će kandidati koji razmatraju upis na neke od naših fakulteta moći da dobiju potpune informacije, ističe Bulat. Na Univerzitetu u Beogradu školuje se 100.000 akademaca, odnosno 2/5 ukupnog broja studenata u celoj zemlji.